pitanje da vidimo za koga je. Sljedeće pitanje, ja zaboravio sam papir, je za Dejana. Kaže ovako, Dejane, zašto se ne prepustiš Alex potpuno? Zaboravi više na emocije prema Dalili. Kakve crne emocije prema Dalili više čoveče? Vreme je da Alex dobije tvoje emocije, ona to zaslužuje. Znaš kako, što se tiče toga, ne mogu da se prepustim, moram da se prepustim sebi. Moram sebe prvo da pronađem skroz, moram sebe da rešim u ovoj situaciji, jer sam ja neko ko je 5 godina izašao iz nekog odnosa koji je bio trajao skoro 5 godina, desilo se šta se desilo. Kada bi se sad odmah prepustio, bilo bi možda u startu lepo i sve sjajno i bajno, ali možda ne bi bilo u konačnici i posle kako treba. Pa ne znam, ja još ne mogu da se prepustim tim nekim stvarima, još mora da prođe vreme što se tiče mene i nekog mog unutrašnjeg osjećaja. Ja emocije prema Dalili ni nemam, niti gledam gde se, šta se dešava, niti pratim, niti me interese uopšte, znači skroz sam to isključio. Što se tiče Aleksandre, ona me razume i pričao sam i s njom, mislim, par dana smo ovde već. Do kasnih jutarnjih sati pričali na neku tu temu. Pre nego što ste postali intimni. Da. Kako se ja osjećam, šta je kod mene, šta je moj problem, šta ja sve treba da uradim, znaš, i sad nekako bi sve bilo prebrzo kada bi se desilo odmah. Ali ako se desi, desit će se. Ja od toga ne bežim od emocije, ne bežim od zaljubljenosti, ne bežim od ljubavi, ne bežim. Živ sam, zdrav sam, prav sam. Tako da, šta bude, bit će, tu smo da gledamo, da pratimo situaciju. Ni sam ne znam šta mi se dešava, ali osjećam da se vraćam sebi. Ono što je bila priča ovdje, da treba da pronađem sebe i ko sam, šta sam, kako se zovem, odakle sam. I mislim da nekako vraćam se sebi postepeno, onako kako i treba. Dobro, jutro si se, Boga mi, prepustio skroz u svim dijelovima tela. Jesam. Baš sam bio... Ti kaže da je zdravi prav. Aha. Ne. Dobro. Da, ne. Nisam vidio baš koliko je prav, ne vidi se sve detalje. Nije, dobro. Da. Dobro, to sad malo tako, ali nije to baš. Ja zato i kažem, poverio se. Ajde, čujemo i Đedovića. Ja zato i kažem, poverio se. Ti, slušajući tebe, i dobroveče, slušajući tebe, nekad kažeš treba da uđe, nekad kažeš ne treba. Da li se slažeš uopšte sa ovolikim begom njegovim od nečega lepog? Ja sve kažem, Milane, ono što on meni kaže, a ja u suštini njemu kažem treba da radi sve ono što misli da treba. Sve ono što će mu biti lakše. Da se lepo osjeća. Ako će da mu bude lakše da ide u vezu, neka ide u vezu. Ako će mu lakše biti da pusti emocije, neka normalno da pusti emocije. Nekako, i posle svega kada sada razmišljamo o svemu tome, evo i kad je to bilo sinoć, nisam ja čak ni mislio da će on tako brzo to prebaciti, iskreno da ti kažem, i super je što jeste. Iskreno da ti kažem, drago mi je i draže mi je što je tako brzo prebacio, to jest brže nego što sam ja... 30 sekundi. Ne, brže nego što sam ja mislio, nego da je išao da me tilja po kući, da po ćoškovima da ciuče. Ovako bombovi ne može... Tako da, tako da nije ni to isključeno ako mu se, kako se zove, desi nešto, desi mu se. Pa znaš šta, Milane, na kraju krajeva i da pusti emociju i da ne uspe to, pa lakše će svakako posle onog što je preživio, to će mu svakako lakše biti. Tako da, opet tu nema neke preterane pogreške, razumeš, u tom nekom smislu. On je, eto, desilo se što se desilo, preživjeli su šta su preživjeli. I sve ostalo. Suludo je više da priča uopšte o emocijama prema Dalili. Da, posle svega toga... Ok, da osjeća nešto, to je normalno. Naravno. Ali suludo je pričati. Ti kad pričaš sam sebe, onda ubeđuješ. Dobro, on više i ne priča. On na tu teme više ne priča. Stvarno ne priča. Čak i ja nešto, kad se zanesem i pomenem, on kaže, ma nećemo o tome. Nećemo o tome. Razumem, ne, to ne volim na taj način i ovde za stolom. Kad kažeš šta kao koja, Dalila, do juče smo svi znaje. To mi se ne sviđa. Te foliraže i ta stranja, to mi se ne sviđa. A šepak mu se vuče za nogu. Ma, mani me, bede. Ali kada kaže, mani me toga, neću pričam o tome, to je već neka pristojnija formulacija onoga što osjeća. Ali vidi, uopšte nije greška ni da se prepusti. Iskreno da ti kaže, teo, ko će šta te pita? Da li će neko da ti kaže, ja, da li će za nedelju dana ti kaže, ja, folirantu, mogu zabole te dupe, bitno da je te bolje koga boli dupe, šta će ko da ti kaže, šta će ko da te pita? I da li će, meni je bitno da se ja lepo osjećam, a veruj mi, zabole me dupe, ko će prstom da upere u mene? I kad upere u mene, kažem, jeste, tako je, zabole me dupe. Teško da, mislim, ja bar ne uzimam za ozbiljno mišljenje većine ljudi, tako da me boli dupe i šta kažu. Mislim da je generalno i to pametno, da ljudi samo rade što im je lakše. Ako ti se vata, ako što ti se vatalo, drljalo, drpalo tamo, drpaš se, vataš se. Razumeš? Ako ti se ljubi, ljubiš se. Ako ti se mazi, maziš se. Ništa na silu. Ako ti se voli, voli se. Ako ti se vrši, ako ti se vrši taj seksualni čin, vrši seksualni čin, koga boli. Znači, apsolutno. I da ja to kažem, treba, ne treba, sve ono što on meni kaže u suštini. A ja sam svakog puta njemu rekao, ako ti je do vezu, idu u vezu.
samo što sam mislio da nije normalno u onaj utorak onako, znaš kao, da kažu posle toga ko uđe u neku drugu vezu. To mi je da, ali kod njega se... Erati ga naravno je pogrešna katastrofa. Nje, ali nismo, vidi, on sad, na primjer, mislim, neće on sad to svakako izgovoriti, on kad kaže pomogli smo mu ovo, pomogli smo mu ono, super, nek smo pomogli, druže, bitno je da je došao jutros da kaže da mu se sva, da je imao reakcije na te neke stvari i super, neki je imao reakciju, koga boli dupe, njega je slavlje bilo, kažu, Dejan imao je reakciju. Dosta. Slavlje bilo... Da, ovaj... Nisu ljudi ni znali da to on ima uopšte. Pa da, dobro, eto, Aleks može da posvedoči da je to tako. Je li tako, Aleks? Dajmete. Prvi kuci Marni, za kurac, koga boli dupe. A nije bilo seksa. Vidi, ali dosta u ovoj situaciji, na primer, koliko god, ja sam i one večeri se tu složio sa Filipom kada smo pričali, koliko god da je to i grozno i ružno da se izgovori i čudno nekako u svom tom prebacivanju cele te situacije, jeste dosta odigralo ulogu ponovno približavanje Dalile i Filipa. Car, ajde, možemo da se lažemo, setimo se čak i Dejanovih reči kada se prvi put neke stvari kada su se izdogađale, kada je rekao meni je lakše kad su oni zajedno nego kad je neko sam. Tako da se tu negde, i to je negde doprinelo tom bržem prebacivanju. Ja sam čak njemu i govorio da kada su oni kretali u taj neki bliži odnos, ja sam znao da su oni u nekom bližem odnosu, bar u srcima, mislima ili svemu ostalom, kako god oni to definisali. Ja sam njemu rekao da te stvari ne treba da zaustavlja, jer su to neke stvari koje će mu kako se zove, dosta pomoći u tom putu. Evo vidimo da su pomogli, evo vidimo da je imao reakciju, evo vidimo da se sme. Akcija, sve. Sinoć je igrao, malo me bilo sramota što ga poznajem, ali nema veze. Pa prosto... Dobro, posle Dine, šta je sramota u klubu? Pa dobro, oni Dino su... Na pa to ti kaže kolege, kako je krenuo s treninga. Kako je krenuo da ljubi, bio sam u fazonu, ovaj čovjek prebacio, druže, najebaće Dino. Beš Dino, da te noge nose. Tako da... Iš kad je kraj skinora koji u majko moja. Pa da. A oko njega, svi sa strane, samo Dino u centru. Šalim se, naravno. Naravno, to su budalaštine. Gledao sam danas jednu zanimljivu fotomontažu na Instagramu. Kao on i Alex leže u krevetu, a ova zvoji iznad, ti govoriš upri. A ona viče uhvat je... Za sisu. Da. Pa dobro, a što da ne? Pa jebote, pa šta? Pa šta nije Alex spomenik kulture zaštićen? Nije, ali prelepa je. Razumeš, šta fali, malo se pipaju ljudi, trlja. I Alex je prijalo, verujem, tako da evo neko ona sama kaže. Viš, ko se oporavila. Da li me je Dejan slagao da je reagovao ili nije? Šalim se. Alex, dobroveče i tebi. Dobroveče, Milane. Malo pre kad smo ga pitali, lagano, on pičao Đedović, nije on bio intimaš Đedovićem nego s tobom. Pa da, Jesi ti shvatila pitanje? Jesam, shvatila sam, šta gledala sam. Kako se razumeš u ovoj književnosti? Pa dobro, eto, jutro smo se poljubili. Tako, šta da ti kažem, Milane, nismo u vezi. Vidjet ćemo kako će se odvijati naš odnos. Mi nikad više nismo imali ljubavi od kako niko nije u vezi. Da, ovdje veza nema. Satraše se ljudi, nego vidjeli... Da. Vidjeli kao kad smo u vezi, svađaš se ovo novo Milina Božija. Ali izvinjam. Sad ću ja tako napolje. Pa da. Ali samo jedna stvar, nije veza to da li će neko reći da je u vezi vezu. Kariću, razmisliti. Definišu odnosi ljudi, tako da. Da je budalaština, koga briga šta oni pričaju, oni su jedno pričali, drugo radili. Gledaš odnose i gledaš da li je veza ili nije. A to što će oni da kažu koga boli kurac, pa nisu sa Sorbone dovedeni. Jel se slažeš ovo što je rekao Marko sve? Pa naravno, da, slažem se. Stvarno, meni je bilo super sa Dekijem. Prezabavan je bio sinoć, da? Jako je bio zabavan, interesantan, stvarno. Pogotovo tamo u diskoteci kada je igrao. Prvo što sam kaže, sva sreća nije bila diskoteka u Šepku. Ako bi onako igrao... Miki, šta kažeš? Dobro je što su me poslušali da nisu jedno za drugi. Još je Dejanu. Rađi devojku iz svog kraja, iz Novog Sada, neku studentkinju. Neku to ja sam studentkinja. Jalek studija. Izvini, nisam znao povlači. Povlači sve što sam rekao. Alek studira nevolje. Da. Ja, pa da. Poslušali su me. Jel ti stvarno bilo lepo jutro? Jeste, stvarno. Dejan mi je stvarno prija. Prija mi i dok provodim vreme sa njim i tako dok pričamo i svašta nešto, sve mi prija sa njim stvarno. Imala si jako zanimljivu, šta je ono gore bilo, kao majica neke? Majica. Pa cijela Srbija nameštala majicu u sekundu. Ja kao? Ali držala si se. Izvežbana si, ona vada mišić zategne i to ne mrda nigde. Da.
Okej, slušajte sledeće pitanje. Pitanje za Dejana.